Moraš ti, Boro, s čačom riješiti neke stvari. Onda će i sa ženom biti drugačije. Ja nju ne mogu čuti. Kad progovori, brate, ko da mi šamar opali. A koji će ti džava, Kent? A tiranjih u Italiji. On to kupuje u nas, onda kolju, to ne vole izvesti. Jes ti to vidio? Što tebe zovu Kenja? Ti bi trebala s Borom pričat. On to meni nešto nije rekao, jel da? Moje se sestre tiče. Pa valjda ja imam pravo reći. Ti lažeš! Znaš zašto? Zato jer si pička! Jasna. Isti si ko svoj čača!